Zaznaczam zaraz. Nie, mało. No. Nisu sumljivi. Nisu sumljivi, a? Ljelje, sumljivi. Sumljivi. Republika Srpska. Dočekali su nas malo nezgodno zato što znaju oni dobro ko smo mi, šta smo mi i ovo je znači bilo sve četvrti. No, piši ti to negdje. Ne, meni ne mogu ti sad reći točno ime, znam sam bogat. Ivanica, da. Ivanica, to nisu naši položaj, znaš. Ne, naši zauzeli to. Nisam baš sigurno. Znam, kurim te to. Golubov kamen tamo, znaš i kako jedino da idemo sve to. Republika Srpska. Tad je karta dosta, ja te nemoj se zajebati, ići gori za Treminje. Neću, ma ne, pa šta ti, majme. Evo imamo dokaz da smo bili i to je to. Tako je. Gdje će ti bolje? Gdje ćeš bolje? E, imaš tu planinu. Da neće. I ali nema šta smo mogli trao, ono za brgat ono kružni tok i ono. Eto ga. Zapomeni, kad doleteš, gdje smo izađeš u Košice? Da. Ali se izađem u Košice, ali se ne ide na Golubog, ne znam, možda ide. Pa možda, pa nije vidimo ne. Hajde, hajde. Kosovo, Srbija. Hoćete se vi više brati?
četvrta bija bojna. Je.